Projekt provodimo u sklopu kolegija na našem fakultetu i svrha ovog projekta je da zapravo mi istražimo koliko mladi znaju o Europskoj uniji i da im mi pokažemo koje mogućnosti njima Europska unija nudi i što mogu iskoristiti na fakultetu, a i sada u srednjoj školi. Zašto ste baš ovu školu odabrali? Zato što smo, evo, Iva i ja, bivše učenice ove škole, javile smo se profesoru ako bi mogle provesti projekt i eto, uspješno je proveden. Je li imate nekakve buduće planove za ovaj projekt? Pa imamo još nekih lokacija u Osijeku i u Brodu.